pratite emisiju Veliki brat, veliki mozak. Za početak informacije, ukoliko želite da upoznate članove grupe Simple Minds, odgovorite tačno pitanje kada se održava koncert grupe Simple Minds u Beogradu, pod A u oktobru, B novembru, C decembru i karte za koncert možda budu baš vaše. Pošaljite SM razmak A, B ili C na 3343 za Srbiju ili INT SM razmak A, B ili C na 14941 za Crnu Goru, na 091410701 za Bosnu i Hercegovinu i na 141391 za Makedoniju. Imena četiri dobitnika saznaćete na sajtu www.velikibrat.rs. A sada Violeta Raleva ulazi preko ovog mostića. Pa ti si odlična. Zdravo, dobrodošla. Sedi ovde i odmah gledamo. Kako si ti to izbačena i da li je možda ovo jedan bio od razloga zašto si ti izbačena iz kuće velikog brata? Ajde. Obrati pažnju. Mi tu pesmu zamerila, razumeš, ljudi koji znaju da pevaju, koji su skontili, razumeš, ako znaš da pevaš tu pesmu... And I will always love you when I... Ne mati. Deri. Ne deri se, više di u p***u materinu. Te lože da znaš da pevaš. Violeta, izbačena si. Napusti kuću velikog brata. Violeta, izbačena si. Napusti kuću velikog brata. Violeta, izbačena si. Napusti kuću velikog brata. Sala, naravno, odlično pevaš. Šta im se nije svidjelo kako pevaš? Jesi zbog ovoga izbačena? Mislim da da, šalim se. Znači, pa ne znam, valjda su bili nervozni nešto i ja sam im smetala. Smetala im je ta buka, čuli su non stop ona glasove, derenje moje, derenje, mislim, pjevanje na bliznaci, na arsa, znači, ali Sve im opraštaš? Da, sve im opraštaš. E, dobro, odmah, pošto si izbačena, imala si intervju sa Marijanom i 5 minuta posle toga si otišla u Skoplje, tako? Da. Znam da si ovo vreme provodila na forumu, čitajući novine, sve što se dešavalo, potpuno si upućen. E, sada, kakvi su tvoji utisci o svemu što si pročitala? To me prvo zanima. Pa dobro, naravno da ima neke pozitivne i neke negativne komentare. Ja sam mislila da će ima više negativne komentare od koliko pozitivne, ali dobro, šta je tu je i negativni komentari su za sve ljudi. Ti se dobro nosiš sa tim. Pa da, zato što ja se ponosim na samata sobom što sam ja uradila u kući, zato što u stvari kažala sam kako je svaki čovek u realnost. Znači, svako, ne znam, ima ljubav, svako se kupa, svako, ne znam, jede i bilo šta, vi znate to. Dobro, a reci mi, jesi imala bilo nekih zanimljivih komentara? Znaš da je po prvi put ove sezone predstavnik Makedonije, ovog puta dva, u kući velikog brata. Sad, šta su rekli tvoji sugrađani? Pa dobro, nisam imala nešto mnogo... Ali nešto na ulicu, je bilo nešto da te neko pita, da traže da se slikate? Da. Znači, neobično to sve? Da li mi je neobično, pa... Odjednom sad tolika popularno. Za tebe si znalo, neki spotove si radila i to, ali nisi bilo ovoliko popularna sigurno. Da, nisam bilo ovoliko popularna. Pa, znači, kad sam došla i prvi dan, kao, išla sam sa mojim roditeljama na ručak i kao, posle to dolazi jedan roditelj i kaže kao, ej, čao, Viki, ti si iz Veliki brat. Ja kažem, da. Kao, na moj sin danas mu je rođendan, ali slomio je ruku i baš je tažan. Kao, baš bi voleo on tebe da te vidi i baš kad sam videla to dete, kako me gleda iskreno i kako ono se raduje, baš mi je bilo ono prijatno, iskreno. E, pa super. Znači, lepi i pozitivni komentari u Skoplju, to je bitno. To znači da ne je smetalo toliko što sam imala ljubavne scene sa Karlom. Pa to, ako roditeljima nije smetalo, kome drugom da smeta? Pa molim vas. Pa pitaćemo posle tatu i mamu o svemu što su gledali. Reci mi, šta misliš, kome najviše nedostaješ u kući velikog brata sada? Sada na Karlo. Jedna osoba, Karlo. Da vidimo šta su oni rekli. Šta misliš, kome u kući najviše nedostaje Violeta? Kiki i meni. I Karlu, ali Kiki najviše.
Pa mislim da nikom ne nedostaje. Juče je najviše pala Viole, ovo je Jovani, ali mislim da su već svi zaboravili gdje je. Iskreno. Znači, jer da su željeli da ostane u kući, ostale bi ona nekiki. Pa to je normalno. Karlo, 100%. Mislim, Kristini i Karlo. Pa Karlo, naravno, a posle toga Kiki. Na mene, zato što mi je sestra. A mislim da isto tako epteni nedostasovi na Jovana, zato što oni pominuvani ili 24 sati zajedno. Meni. Da li je Karlo spreman da u nekom trenutku odustane od takmičenja da bi bio što pre sa Violetom? Mislim da da, mislim da se vratio samo zbog nje. Mislim da je Karlo tip koji je ovdje isključivo zbog svoje reklame. Pa on je ovako ekstravagantna ličnost. U nekim stvarima je fanatik, u nekim stvarima je jako čudo. Recimo da mu se sviđa neko ko je bio prije mene u ispovedovnicu. Ne bi sad govorim jer glupo mi je i strah me da će to da procuri, tako da dovoljno da procuri i vani, ne mora niko u kući saznati, ali dovoljno da vani ljudi čuju i da se zacenu osmijeha. Mislim da mu se ona sviđa. Iskreno da ti kažem, ja mu kažav na njega, pikam Karlo, nima da misliš deka te tiram da se otkažeš ili nešto takvo, nego samo sakam da ti kažem deka ti dojde, on dojde tuka samo poradi Viki. Se boreše samo zaradi Viki, za da bide so nea. Pikam, dojde tuka, pikam, beše so nea. Ona iskoči, pikam, nadvar. Ako tebe ti je radi Viki, možeš kao da se otkažeš, im napolje ke bideš so prijatelji što te sakat, што те готиват. Наполје ти е Вики, пошто ти нели сакаш да бидеш со Вики надвор, ама на него му е тоа што, барем он мене така ми кажа, тоа што Вики му рекла, ве молам, не, као не се откажувај. Те молам, не се откажувај. Биди силен. Моја процена. Ако е прави мушкарац и ако е право воли, ја би знам шта би радил. Значи, женско ќе да чека, а велики брат не може. Значи, кад је веќе ушо, добио шансу. Ja po mene, ostao bi sve da se desi kući, porodici, sve, ja bi do kraja ostao. Znači to, a žensko ono će da čeka, ne može da... Jel... Kako si tako siguran da će žensko da čeka? Pa onda ako neće da ga čeka ili muškara žensko, oni kad se uzdu posle ima da ima dete još grđe. Ima da naprave dete, bude siroče posle pred oca i majku. On ako ne može da čeka mesec dana, šta će da čeka posle celog života? Treba da ga čeka i da ga poštuje, da ga voli. Viki, šta je Radiša htio da kaže? Pa, da ti kažem iskreno, kad sam bila u kući sve sam razumela Radiša, ali kad gledam na tebe, majke mi ništa ne razumem, ali shvatila sam da misli da ću ja da čekam Karlo i kad sam bila... I da on ne treba da odustane. Da. Je li tako? E sad, kad si baš rekao to, sad kad gledaš s polja, je li ima nešto što si upoznala nešto novo, neku novu Karlovu osobinu koju, na primjer, nisi videla dok ste bili zajedno u kući? Je li ti drugačiji sada kada ga gledaš i dok ste bili zajedno? Pa znaš, Karlo ima dve tetovaže. Jedna mu je angel, dve zvezde, znači. Jedna mu je angel, jedna mu je đavol, znači kao dobro i zlo. I znači, znam kad je Karlo to što kad se pojavi dobro i znam kad Karlo se pojavi zlo. I znači, nije me ništa iznenadio, samo bi voljela da bude jači, zato što ja sam bila jaka dok sam bila ja bez Karlo u kući. Borila sam se da on i Kristina uđi u kući i ne volim to, taj trud da bide zaludan, znači da bide kao za džabe sam se trudila i to je to. Znači, znam Karlo i nije me ništa iznenadio i ne, ni može. Nije ti drugačiji nešto sada kada gledaš? Nije. To je to, ok. Nije. A reci više mi, ga volim. A znam što te sigurno u stvari više ga voliš? Da. A znam šta te sigurno iznenadilo, a to je kada si saznala da je Karlo bio u Skoplju, da je upoznao tvoje roditelje, da nisi verovala, mislila si dalje da je neka fora velikog brata, jel da? Da, to je točno. Znači, kad smo imali tu preskonferencija, novinari su mi postavile neke pitanja i kao ubacila se jedna novinarka i kao, Viki, ti znaš da je Karlo bio kod tebe u kući u Skoplju. Ja ovako sam
podzinula i nisam mogla da verujem. Mislila da sam da je to neka igra od Veliki brat, ali kad sam stigla kod kuće videla sam to sve. Tije vesnici, znači intervjua sa Karlo i moji roditelja. Moji roditelja su prihvatili Karlo kao da, oni su te udali, Violeta, ti uopšte ne znaš.